obzirom da se nalazimo u vanrednom stanju zbog koronavirusa, naše emisije će izgledati nešto malo drugačije. I zato trenutno na Viber vezi imamo Žiku Jelića iz U grupe, koji je prethodne godine zajedno sa svojim bendom proslavio 50 godina karijere. Žiko, za početak zanima nas kako se snalazite u samoizolaciji. Ja sam u izolaciji, ja sam krenuo stvari od subote 14. mjeseca, u stvari, nije mi se izlazilo nigde i već u nedelju je stupilo na snagu da starim ljudima od 65 godina nema izlaska, tako da se obzirom da, kako da kažem, ajde da kažem da sam disciplinovan u nekom smislu, to sam prihvatio kao da to tako treba da bude i do dana današnje nisam izašao. Da li se bojite koronavirusa? Ne, uopšte ne, apsolutno nikakav strah. Baš sam razmišljao nešto, s obzirom da gledam televiziju, pratim šta se dešava u svetu, u Evropi i kod nas kada je koronavirus. Shvatam da je vrlo, vrlo ozbiljna situacija, kod nas još ne. I bilo bi dobro kad ne bi bilo ozbiljnije nego ovo što mora ovako, ali vidim u drugim zemljama Evrope da je to baš onako ozbiljna varijanta. Mnogo toga sam proživao, mislim, opasna situacija u ovom svom životu, tako da ovaj virus me uopšte ne plaši u smislu da bi mogao sa njim da završimo ovo zemaljsko postojanje, ali tako da kažem, uopšte mi nije strah, ne razmišljam o tome. Kažite mi, šta radite u samoizolaciji, kako koristite ovo slobodno vreme, pošto ja znam da ste vi vrlo aktivni i da za vas ovo baš i nije prirodno stanje. A jeste, teško mi pada, stvarno da se nalazim u stanu, ja volim taj izraz zatočen, stvarno tako se i osjećam kao da sam osuđen, ali pokušavam kao i većina ljudi koja je u istim situacijama ili sličnim, da organizujem sebi dan, a onda iz dana u dan to prelazi u nedelje, pa je već još malo, pa bit će i dve nedelje. I pa ono uobičajno ustajanje, trudim se da me ne uhvati, ono, kako bi to rekao, ma ne su sad, ma ne treba mi to, šta, nego ja bi samo pokušao da se najnormalnije ponašam, što znači od higijene, jutarnje, ono sve što treba, normalno oblačenje, ne ovo u pidžami, da sam ceo dan, iako ne postoji neki pravi razlog, ne bi morali ni reći. Dosta vremena provodim u prostorici u mojoj sobi gde držim svoje instrumente, tu je evo bas gitara i provodim vreme dosta svirajući na ovim instrumentima koje sam ja otkrio pre 10 godina, to je lap stil gitara ili havajka. Imam ih par komada i različno što naštiju, ono tako da sviram na njima, dosta provodim vremena. Normalno, čim su instrumenti u pitanju i muzika, dosta slušam. Slušam ono što sam, pitite Boga, koliko puta već slušao dosta kad je muzika u pitanju, a ja otkrivam nešto novo. Gledam i televiziju, televizor mi je stalno uključen i ima tu, otkrio sam u stvari, pošto nisam neki veliki ljubitelj televizije, otkrio sam puno nekih kanala koje prikazuju filmove. I kad sam pronašao western kanal, stvari kaubojski filmovi gde se prikazuju, onda sam se oduševio. Nekako gledajući te filmove, vratio sam se u najranije detinjstvo, ajde da kažem, ili dečanstvo kada smo se mi klinci igrali kauboja, niko nije hteo da bude Indijanac. S
obzirom da sam sam, da živim sam. Čerke žive u Barceloni i primjeren sam onda da provodim vreme u kuhinji, spremajući sebi jela, a pošto sam usput unazad kod na koliko godina isprobao svoje kulinarske veštine, pa sam kapirao da mogu sva ova jela koja su normalno na meniju raznih porodica, da mogu da spremim, tako da gledam svaki dan da pripremim sebi neki mali obrok i tu provodim isto dosta vremena. Normalno, telefoniram, zovu me, pitaju, ako mi treba bilo šta namirnica takođe da mi donese, prijatelji, poznanici, vlasnici radnji, tako da, eto, tako provodim vreme. Znači, u komunikaciji ste sa svima. Kažite mi, da li ste možda čuli od ćerke šta se trenutno dešava u Barceloni? Kakva je situacija kod njih? Pa ono što znamo svi, da je teška situacija, da isto nema ljudi na ulicama, sve je stalo. I jednostavno, opasno je. I preporuka, kao i kod nas, ne izlaziti, jednostavno ostati u svom životnom prostoru i ne, jednostavno izbjegavati kontakt sa ljudima, pogotovo sa onima koji izlaze na ulicu, šetaju, vraćaju se i tako dalje. Ja na neki način, eto, nisam pogođen tim razmišljanjem da može neko napolje da mi unese virus, to da doživim sam i obezbeđen sam, eto, zaštićen u stvari. Da li postoji možda mogućnost da nastane neki novi hit, neka nova pesma i u grupe? Pa ja sam u kontaktu sa dragim non stop, sa bratom i normalno sa ostalim članovima iz grupe. Pa Dragi je počeo pre nego što je uopšte stupilo sve na snagu, počeo da pravi jednu novu kompoziciju koja mi se mnogo dopala i kad se čujemo preko dana, pitam ga dokle je došao, kako ide i tako dalje, i čim ovo prestane, sigurno ćemo imati jednu dobru, interesantnu kompoziciju koju je Dragi uspio da napravi za ovo vreme. Ja nemam tih kompozitorskih sklonosti, ja sam više ceo život u stvari proveo svirajući u jednoj grupi, ali svirajući bas gitaru, a ona baš nije nešto inspirativno za pravljenje kompozicija. E, možda uz ove zahvalajke, možda nešto napraviti. Ko zna, vidi se, otom potom. U samoizolaciji definitivno možete svirati, međutim, vaša velika druga ljubav su motori. Kako izdržavate da ne vozite motore po ovako lepom vremenu? Imam ja dosta, ne znam da li kad sam pokazivao bas gitaru, niste primetili moj omiljeni bicikl. Rekao sam da sam imao nekih savršenih i drugih udesa u životu, tako da moj bicikl koji je normalna veličina i pravi bicikl nisam mogao da više koristim, ali onda sam postao zaljubljenik u ovu vrstu bicikla, prepoznaćete ga. To je mali poni bicikl, jako je star i fenomenalan i čuvam ga u sobi gdje su mi instrumenti. Jedva čekam da se proča vreme, prvo malo njega da provozam, da obiđem zemlju, da vidim kako izgleda, a onda moja velika ljubav motori i da sedim na motor, da li sam, da li sa prijateljima, ne interesuje me, ali ono trenutno što budem rešio da krenem i da me nema 7 dana, najmanje. Čim prođe ovaj period izolacije, čim objave da više nije vanredno stanje... Da, čim prođe ovaj period izolacije, pa motor i odlazim, ne znam da će da, nemam ništa u glavi, ali zato što, ali s obzirom da
moj kum, pa prijatelji, mnogo mi prijatelje koji su bajkeri, dogovorit ćemo se, ali kažem, ako ne bude nikog te, sam ću. Ja znam da ste vi imali čak zakazana neka putovanja pre nego što je proglašeno vanredno stanje. Kako ste to uspeli da odložite? Pa jesmo, imali smo i ovde koncerte koji su odloženi, a putovanje trebalo da bude 1. maja Amerika i Kanada. Ne mnogo koncerta, u roku od 10 dana, pošto su vikendi interesantni. Trebalo je da obiđemo New York, Chicago, Toronto i Windsor. Kad je Kanada u pitanju, međutim, to je sve pomereno, vidit ćemo za koji period, a s obzirom da Pera radi i kontaktira sa ljudima iz tih zemalja, koliko mi je Petar rekao, za jesen se odlažeš. Šta još radite u izolaciji? Da li čitate? To sam htjela da vas pitam. Da li čitam? Da. Ne. Ne, zato što primetio sam da probam i uzmem ja počnem da čitam, pročitam stranu, dve, pokušam da se setim šta sam prošlo, što ne mogu da se setim. Ja jednostavno izgubim tu koncentraciju i dok čitam, ja razmišljam o nekim drugim stvarima. I maksimalno, ja u kapiranju sam pročitao stranu dve ili tri, i pokušam da se setim u čemu sam čitao, vidim da ne mogu da se setim i onda jednostavno ja izbjegavam da čitam. Znači, nemate trenutno koncentraciju, ali videli smo da imate jako lepu biblioteku, zato smo to i pitali. E sad, ono što je još zanimljivo, što ja znam, ali naši gledalci ne znaju, to je kako je nastalo ime Jugrup. Hoćete da ispričate to? Mislim, osim ako ne žurite negde, ne pravite neki motoskup. Da, teka me, i evo je nestrpljivim da to pre završi razgovor sa vama pa ono da hvatam tutaj. Verujem. Naziv Jug grupe smo, u stvari ime smo dobili 1970. godine prošlog veka. U stvari ovo ne treba se kaže prošlog veka, ne znam zašto pričam, pa nije pretošlog sigurno. Ali 1970. godine u poznatoj diskoteci, zemljskoj diskoteci u to vreme u sinagoga, koju je držao Zoran Modlić, koga nažalost skoro i nije među nama. Za 29. novembar on je predložio da dođemo da sviramo kao novo osnovana grupa, a znali smo se ranije, s obzirom da smo se dragi i ja, već od nekih 48 godina pre i grupe bavili rock and rollom u nekim drugim grupama. Tako da smo se znali. I svirajući na tog 29. novembra, a pošto nismo imali ime, njegov je predlog bio da svi prisutni, a bilo ih je oko možda 300 ljudi, nije bilo više, ali sasvim dovoljno da oni svi prihvate njegov predlog da na ili ulaznici ili na pašiću papira i napišu kako bi oni predlog u stvari nekog imena za grupu koja nema ima, znači mi smo u pitanju. I onda kada su ubačeni svi ti papirići, svi ti predlozi, oni plastične, one kancelarske korpe za otpadke, onako. I onda su pretvrnuli po toj korpi, baš Zoki i ja, i naletimo na Jug grupa. I to bilo kakvo objašnjenje, ako su jugoslovenski, ako su tekstovi jugoslovenski, ako je inspiracija narodni, tradicionalni neos, tako dalje, onda da ne bude dugo i Jugoslavija i već ne znam, tako nešto je bilo, da bude skraćeno Ju grupa, a Ju, to je taj bio skraćeni znak za Jugoslaviju koji je važio u celom svetu. I nama se to dopalo i eto do današnjeg, bez obzira na sve šta se izdešavalo na ovim prostorima, Jugoslavija više ne postoji. Ali eto, zamislite da sve to prošlo,
U grupa je ostala, ne da bi se neki sećali prošlih vremena, ali mi jednostavno nismo hteli da menjamo ime i bilo bi glupo, ali naš studio i naša prostorija se možda postavili u Jugoslaviji. I onda sam počeo da se interesujem, pa postoji Jugoslovenska kinoteka, pa Jugoslovensko dramsko pozorište, pa ne znam još ne, do skoro je bilo i JAT, a međutim JAT je promenio naziv, tako da, eto. Bilo bi lepo da sve to što se izdešavalo da se desilo na taj neki miran način, a već ako je trebalo da se svi odvojimo i da živimo nekim svojim životima, muzičari tu redko ko da je u tim nekim prošlim vremenima bilo šta uradio da nije dobro došao i da nije interesantan i za ponovno viđenje, druženje, razgovor i priču. Vrlo često se viđamo i ja kad čujem da, na primjer, skoro je i promociju u Zera Lipovača sa svojom grupom Divje Jagode i imaju Beogradu promociju, ja i dragi smo odmah otišli. Jer ta isti Zera Lipovača je došao 1995. godine po povratku našeg iz Rima i novog albuma, novog CD-a i ploče u to vreme, vinila. Svirali smo u Londonu, on je živio u Londonu i došao u taj klub i tu smo pričali, razgovarali i tako dalje. Sa Parni Balkom, svim ostalim grupama, sa Teškom industrijom, s dobrim odnosima, grupa Time, Popa Sanic, a to su grupe iz onog perioda, ove novije, novo nastale, kada je Hrvatsko pitanje, ja čak i ne znam ih, a pogotovo ne kada su druge republike u pitanju, Slovenija, šta ja znam, pa onda iz Makedonije, ne znam, ja. Sada sam obavešten. Ali imamo jako dobar kontakt, mi kolege iz onog bivšeg perioda i komuniciramo, posjećujemo se i sviramo zajedno. Da, već smo pomenuli da je U grupa nastala pre 50 godina i da li tada kada ste te kreirali naziv U grupe ste verovali na početku, tako reći, karijere, da ćete biti toliko popularni? Pa ne, nisam uopšte razmišljao jer ja sam jednostavno volao da se bavim muzikom i volao sam muziku. Ja sam bio, to ste vjerojatno čuli od mnogih koji su u muzici, su zaljubljenici muzike, tako ja isto. Ja kada sam prvi put čuo tu električnu gitaru, možda su svojih 14-15 godina, tamo neke davne 1950 i 6. 7. 8. tako nešto, ja sam nevjetno bio opcijen. Kao što se danas klinici zainteresuju za, ne znam, nešto iz ovog vremena, tako ja isto opcijen tim zvukom električne gitare, pa sam samo maštao da se ti bavim, da to radim. Tako da, eto, rano današnji radim to što radim, vrlo sam zadovoljan, jer što sam čuo davno, kažem, malo ljudi imam koji se bave poslom koji vole i da toga lepo i normalno mogu da živim. Kao dečak od svojih, znači, 10 godina otkrio sam gimnastiku kao sport. I zavolao gimnastiku do te mere da sam svaki dan odlazio na treninge i tako narednih 10 godina. U međuvremenu, normalno sam se školovao, ono osnovno obrazovanje, sad je došlo vreme da upišem srednju školu.
Ja sam hteo da upišem srednju fizkulturu, a onda da upišem DIF i da budem profesor fizkulture. Moj otac je imao drugi plan, kad je zaneo u pitanju, a tada su se očevi spuštali. Ja sam poslušao mog oca, pa sam otišao i polagao prijemni u elektrotehničku srednju školu. Prijemni sam položio i to jako dobrim uspehom, ali bilo je mnogo druge dece koje su imale sličan uspeh. Ko je imao vezu u to vreme, a to je izgleda i u današnjem vremenu isto važi, on je upisao, ko nije imao veze, on je otpao. Ja sam upisao, znači s imam prilika da ne izgubim godinu, jedinu školu gde mi je morao prijemni da se napolaže, to je bila srednja sadašnja škola u Zemunu, i tu sam proveo više godine nego što traje to što je obavezno školovanje, pretpostavljati, utvrđivao sam gradivo, tako da znao sam da se neću baviti tim poslom, da neću nastaviti dalje fakultet, to je sigurno savršeno, a umeđu vremenu rekao sam da sa svojih 14, 15, 16 godina opštini gitarom, počeo sam jednostavno amaterski da se bavim, a onda roditelji opet prepoznavši tu ljubav koju sam ja imao, a koju su imali i ostala braća, i srednji brat Rade, Radovan i Dragi kao najmlađi, i kada su otišli u Rim 1961. godine, to je bio prvi izlazak moje mame u inostranstvo, tata je si odlazio zato što je bio mehaničar, bavio se mehanikom kada su avioni u pitanju, znači avio mehaničar, i kad su uvidjeli izlogu gitare, oni su rešili da kupe te gitare i da malo pojačalo. I tako smo krenuli 1962. godine i profesionalno da se bavimo muzikom, i to je u stvari eto, nisam postao profesor, a nisam postao ni inženjer, ali sam uzeo gitaru u ruke i do dana današnjeg bavim se muzikom. Najvažnije je da ste srećni u svom životu s tom gitarom u ruci, bavljenje muzikom. Da, da, jesam, jesam, kako da ne. I da li je to i poruka za današnju omladinu? Da treba da... Pa, jednostavno, da imaju su neku viziju čime bi volili da se bave, šta da rade u životu i da gledaju da se toga drže. Jer sve nekako mislim da ako čovjek voli nešto istino se s tim bavi, a ne razmišlja o materijalnom stranu, da li će to da mu se vrati na taj način da će imati puno para, bogatstvo i tako dalje, onda može jako lepo da proživi svoj život i da bude srećan. Pogotovo ako nema tih želje koje sam malo pre pomenuo. Znači, mene nikad materijalna strana nije zanimala da preko muzike to nešto ostvarim. Jer na ovim prostorima to nije bilo moguće. Mi da smo u bilo kojoj drugoj evropskoj zemlji, mi bi verovatno imali neka materijalna veća sredstva, daleko veća nego što ovdje imamo, ali opet ko zna da li bi, to su tako hipotetička pitanja, ko zna da li bi bio sretan, da li bi trajao liko koliko traje na ovim prostorima, i tako da o tome uopšte ne razmišljam. Jednostavno, poruka je, znači, bavite se onim što volite i što vam pričinjava zadovoljstvo, i mislim da uspeh i normalan život ne mogu da vas mimo išću. Ja mislim da su mnogi shvatili, a pogotovo svi vi koji ste u godinama, znači starije od 65 godina života, preporuka moja je ista ona koju slušate svaki dan, da li su to stručnjaci u pitanju, da li su to političari, da li su to neki ljudi, naši ljudi koji žive u inostranstvu,
znači budite u svojim prostorijama, ne izlazite napolje, ne dođite u situaciju da se vi razbolite i možda da prenesete nekom drugom bolest. Evo, definitivno, koliko sam shvatio, izolacija je spas i izlaz iz svega. Evo, tu ćemo se malo vidjeti.